ili poručila, da manje se bave politikom nego ljudima gdje treba pomoć, a ne da mi gledamo, mi ćemo imati sve, pojedinci zapravo, a neko neće imati ni komad hljeba, nego mora da se žali, da mi telefonom, da bi on imao komad hljeba ili ne do Bog operacija. Što se tiče baš ono da budemo humani i to sve, nismo baš toliko. Jer, znate, daj od srca i daj kad imaš. Nemoj se sjetiti kad si bolestan, trebaš umrijeti, evo daj što nisi. Jer najgore je to što su ljudi bogati. Jer mi smo siromašna, a bogata zemlja. A ne daju oni toliko koliko bi mogli. Da kažem da su mladi jako dobri. Mislim, ja protiv, koliko ljudi grme na mladi, ja kažem, nemojte, zaboravili ste kad ste vi bili. A gledajte vi šta je onaj narod matori napravio, da kako oni društvo sad žive. Vi ste pokvarili narod, vi ste počeli da omatorili ste i sad da se prebrojavamo.